želim da obavestim sve građane Srbije da danas u izbornom danu su uhapšeni članovi Srpske liste, članovi biračkog odbora u Bošnjačkoj Mahali u Kosovskoj Mitrovici. Nećete verovati iz kog razloga, samo da vidite kakve su razmere tih pritisaka bile. Uhapšeni su zato što su dozvolili dvojici ljudi da glasaju sa srpskim ličnim kartama, iako su uredno na biračko mesto doneli i svoje potvrde sa zahtevom da im budu izdata takozvana kosovska dokumenta. To je bio razlog za hapšenje tih ljudi i određivanje pritvora od 48 sati. Ovo sam rekao zato što sve što je rađeno u prethodnim nedeljama i mesecima činjeno je sa željom da se Srpska lista uništi, da se pronađu podobni Srbi koji ne žele da imaju bilo kakve veze sa Beogradom, već oni Srbi koji će da služe ne svojim interesima, ne interesima svoga naroda, već interesima Haradinaja, Tačija, Kurtija i Mustafe. Želim da vas obavestim da su izborni rezultati i za mene neočekivani, da budem sasvim otvoren i iskren. Ovo mi je, imao sam i učestvovao u mnogo različitih pobeda do sada na raznim izborima i neretko kada su govorili da nikakve šanse nemamo u Beogradu ili u prvom krugu predsjedničkih izbora, ali ovo mi je svejedno jedna od najdražih pobeda jer je ostvarena u najtežim uslovima. U uslovima kada su i mnogi predstavnici različitih međunarodnih organizacija, ali i mnogih zemalja, dali sve od sebe da, kako kažu, sruše monopol Srpske liste i da sruše uticaj Beograda, neretko dodajući maligni uticaj Beograda, jer sve što bi povezivalo Kosovo sa Srbijom je uvek, naravno, maligno. Tome su, nažalost, imali nemalu pomoć iz Beograda, ali je bilo neuspešno. Zašto sam posebno srećan? Dakle, jasno vam je da je Srpska lista odnela najubedljiviju pobedu u svojoj istoriji. Nikada Srpska lista ovako ubedljivo i na najveću izlaznost nije pobedila na Kosovu i Metohiji. Ja ću vam navesti jedan rezultat, 100% obrađena biračka mesta, Kosovska Mitrovica, Severna Mitrovica. Srpska lista je dobila 7118 glasova. Srpska liberalna stranka 34 glasa, Rada Trajković, Rašić 51 glas i Partija kosovskih Srba Jablanović 55 glasova. Srpska lista je dobila 98,07% srpskih glasova. 98,07% srpskih glasova. Da ne bude da sam samo govorio o Kosovskoj Mitrovici, o Severnoj Mitrovici, o tom junačkom mestu za koje se kaže odavde nema nazad. U svim mestima je Srpska lista dobila više od 90% glasova. Za mene je iznenađujuće i Velika Hoča i Goraždevac. U Velikoj Hoči 145:1, to je najveći procenat, mislim, to je 99,4%. Dakle, ima još takvih mesta gde su Srbi izlazili i Srpska lista je dobila značajno više glasova, a svi ovi ljudi su dobili značajno manje glasova. U do sada prebrojanim glasovima koje imamo, ali imamo do sada kompletno 100% Kosovsku Mitrovicu, Obilić, recimo u Obiliću gde je Srpska lista dobila 1217 glasova, Rada Trajković i Rašić nisu dobili ni jedan. Dakle, u Štrpcu gde je Srpska lista dobila 5122, oni su dobili 26. U Klokotu gde je Srpska lista dobila 1193, oni su dobili 0, 80 je dobio Slobodan Petrović. U Srbici 109, 5 je dobio Petrović, 2 je dobila Rada Trajković. U Orahovcu Srpska lista je dobila 404 glasa, 4 glasa Slobodan Petrović, Rada Trajković 0, Jablanović 1. Parteš 1968, Srpska lista, Rada Trajković 8. Tu je Petrović dobio 112. Ne znam šta je ovo.
Pasijane, verovatno. Ne liči, ali verovatno je Pasijane. Gnjilane, izvinjavam se. Evo, blizu je. 1140 Srpska lista, 21 Slobodan Petrović, 2 Rada Trajković, mi 1140, one 2, dobro. I 2 Partija kosovskih Srba, dakle mi 1140, a oni ukupno 25, nerešeno. Zašto se ovo dogodilo i zašto želim da iskažem ogromnu zahvalnost srpskom narodu na Kosovu i Metohiji? Pod jedan, Srbi su pokazali ogromnu zrelost, ponašali se onako kako su se neki drugi ponašali pre 30, 40 i 50 godina. Ujedinili se kad je bilo najpotrebnije. Uprko svim pritiscima, pokazali su da mogu da budu zajedno, da mogu da budu jedinstveni, da dobro razumeju i svoju državu i da dobro razumeju šta je to što im drugi žele. Odbranili se od nestanka, imaće snažno političko predstavljanje. Jasno vam je da je ovo 10-0, osim ako iz svemira ne dođu neki glasovi. Dakle, da će imati snažno predstavljanje u kosovskom parlamentu i da će moći da se bore za interese svoga naroda. Po dva, sem jedinstva srpskog naroda, čini mi se da je veoma važno bilo to što su ljudi konačno videli da neko o njima brine i da izdvaja sve više novca i da se na političkom nivou stalno bori taj investicioni plan koji smo napravili za Kosovo i Metohiju. Bar negde su ljudi počeli da vide rezultate. Da ne mogu da pričaju uvek da su svi isti i da nikakve razlike između političara nema. I po tri, ono što je najvažnije, i nemam nikakve iluzije, i zato naročito hvala srpskom narodu. Srbi su ovako glasali i izašli u većem broju nego ikada ranije, dakle, da ne pričamo o niskoj izlaznosti, zato što su hteli da pokažu svoju ljubav prema svojoj otadžbini Srbiji.